Dragi ljubitelji 124-ke, pozdrav, ja sam Ivica. Dugo me nije bilo sa klipu o Mercedesu, jer je trebalo da snimam video o brizgaljkama, ali je se ispostavilo da one nisu prioritet, pošto sam izmerio sistemski pritisak na kolima i ispalo da je on prenizak, 3 bara, što je stvarno mnogo nisko. Auto je dosta cimo u vožnji, pogotovo kad bih prebacio iz prve u drugu, i generalno, ako bi mi auto pao na 1500 obrtaja, on se gušio. I dalje se guši. Zbog toga sam i želeo da promenim brizgaljke, ali ispalo je da je nešto drugo. A to nešto drugo se zove regulator pritiska za gorivo. E sad, sad ćemo mi da odradimo jedan unboxing. Da vidimo kako izgleda regulator pritiska za gorivo kod 124. Evo. Dakle, to je to. Bošov regulator pritiska za gorivo. Tu imate i broj. 0438-161-001. To vam je za 124-ku, za 190E. Kompatibilan je i sa 300E. Da vidimo. Unutra nema ništa. Ne znam ni ja šta spektakularno. Samo jedna podmornica, recite ga. Ovako to izgleda. Evo, ona linija za vakum. Evo, ovde imamo radni pritisak koji ide u razdelnik za gorivo. Ovde nam ide diferencijalni pritisak. I ovde je odvodni vod. Dakle, što se tiče inače odvodnog voda, to je zato što kod K glave gorivo non stop kruži kroz sistem. Kreće iz rezervoara, ide u razdelnik za gorivo, tamo uzme razdelnik koliko mu treba i kroz taj povratni vod gorivo se vrati ponovo u rezervoar. I tako i ovo nanovo, sve dok auto radi. To je to. E, posle 200.000 km, vrlo je verovatno da se desi da ta membrana koja se unutra nalazi, ovde postoji jedan klip i feder, da to oslabi i da treba da se dotegne. To se radi ovde, na odvodnom vodu. I ako tu zagledate, vidjet ćete imbus. Dakle, morate da odšrafite jedno crevo tu i da onda tu doštelujete pritisak. Ovaj imbus je ni 4, ni 5, nego 4,5 mm. E sad, da ne biste tražili takav imbus, da ga ne biste pravili, da ga brusite ili da nosite kod majstora, moja vam je topla preporuka da uzmete ovako nešto. Evo, još uvijek ne otvoren. Torx imbus. Evo, vidite ovo. I ključ koji je nama potreban za ovu operaciju, to je evo ovaj, sa oznakom T27. To vam u milimetrima ispadne 4,5 mm. To je to. Ovo je inače vrlo jeftin set, košta, recite ga, 3 evra ili maksimum 4 evra ili dolara, šta god, to je to. E, sad. Sistem inače funkcioniše tako što gorivo iz rezervoara
ide u razdelnik za gorivo, kao što sam rekao, a onda se preko povratnog voda vraća u rezervoar i tako u krug. Kada pritisak padne, on može dakle da se došteluje, ponovit ću još jednom, tako što se odvrne odvodni vod i na njemu se nalazi imbus 4,5. U pravcu kazaljke na satu se pritisak povećava, kontra od kazaljke na satu se snižava. Ne treba mnogo okretati, regulator je inače jako precizan i osjetljiv. E sad, a ako dođe do toga da taj pritisak ne može nikako da se našteluje, treba promeniti regulator pritiska za gorivo. Po specifikacijama, pritisak kod četvorocilindričnih motora treba da bude u rasponu od 5,2 do 5,5 bara. Kod mene je to bilo 3 bara, kad ugasi motor čak na 1 bar je padao pritisak. I kad se upali motor, naravno da onda taj pritisak nije mogao ni da, kad dođe u brizgaljke, da raspraši gorivo kako bi inače trebalo to da uradi na propisan način, jer se one otvaraju na 3 bara, to je za auta do 89. od 89. godišta nadalje na 3,2 bara. Tako. Dakle, najbitnija stvar kod K glave je taj sistemski pritisak. Ako je on u granicama normale i onakav kakav treba da bude, dakle, vi ste onda već veliki deo posla odradili. Eto, opet to je to. Evo ovako to izgleda. Vi to ste sigurno videli. Pa ću onda da javim kada budem promenio regulator pritiska za gorivo, ali eto, to je to. I time bih i završio ovaj klip. Nadam se da vam se ovaj klip svideo, moje izlaganje. Ako je bilo poučno, ja bih vas zamolio da ovaj video lajkujete, da ga podelite, da se pretplatite na kanal, slobodno ostavite komentar i do narednog klipa i videa, da ja puno vas pozdravljam, grlim, ljubim, ćao, pozdrav!